danas jedan svoj dan ulepšaš na koji način? Je li svaki dan? Jesi li ovladao tako veštinom, jel, življenja da svaki dan možeš da izvučeš da bude dobar? Ma jesam, je dovoljno da vidim nađu ili da, da nešto lepo razmenim sa ženom. Jedan običan razgovor, 3-4 rečenice me vrate u tu gde mi je duši mesto. To isto i sa, mislim, imam sreću, dakle, mogu i da pogledam neke svoje radove na koje sam ponosan, pa me to već razveseli. Da. Dakle, kažem, sami možemo da utičemo na sopstveno osjećanje smisla života, možda ne na, toliko na sreću, jer to nije svakom isto. Nivo dopamina i toga što lučimo nije kod svakog isti. I onda nema sad, tu svako ima svoju formulu, mora da nađe. Da. I to nije uvek lako, to nekako to uopšte, moramo da kažemo. To uopšte, ne da nije uvek, nego to nikad nije lako, samo je pitanje da li si našao svoj, svoj način kako to dnevno radiš sebi. Mora da se bavi time čovjek, ne sme da se pušta, da se umrtvljuje mozak uopšte. Da. Ja sam stvarno, ja dnevno jako puno radim na sebi.